Bok ljudi Firefox ovdje i vjerojatno se pitate gdje sam ja to. Pa reći ću vam. Danas radim mod Spotlight za mod koji se zove Biospheres. To je, ajmo reći tako, mod koji malo se zeza sa Minecraftovim pravim generatorom. Znači ono, s onim koji radi. Mući će ga radi staze. I napravi uglavnom ovo. I sad imamo hrpu onom različitih, imamo evo snježnu, tamo ona je neka, ne znam jaka je to, tamo ona je neka isto, čudno. Idemo vidjeti. Uglavnom nisam ovaj mod još nikad vidio, nisam ga nikad ni probao niti ništa. Da, evo, prvi put da ga isprobavam. Prvi put da sam ga uopće skinuo, jer sam tek jučer saznao za njega. I ovo tu se čini jako zakon. Ova sfera. Ali ima jedan problem. Ovo tu nije sfera, zato što u Minecraftu ne postoje sfere. U Minecraftu postoje samo kocke. Tako da neke, ovo tu je zapravo neki sfera je napravljena od kocaka. Tak bi nešto da mogu reći. I tebi isto. I sad ja neću moći izaći. Gledam se. Ono, stvarno super mod izgleda. Ako ste zainteresirani za ovaj mod, ja ću ga staviti dole u deskripciju. Tako da će ga moći svako skinut. Jer sad, kada će ga moći svako instalirat, to ne znam. Ali sretno svejedno. Ja ću isto malo sad šetati da vidim ja kaj ima sve ovdje. Ovdje smo već bili. Ali vidio sam da ima jedna kao onak za nether. I još nešto kaj mi se stvarno sviđa. Samo ne znam ja ću vidjeti opet. To je moj lapis lazuli na onom nekom mjestu, odnosno na satelitu. Da, ono tamo. U kuglama ima ogromnih cave sistema. Tako da ne razlikuje se baš previše od običnog Minecrafta. I ja ću se domiti, super. Dobro, ne veze, tak nisam i miška tebe. Ali, koja je to kugla? Mislim da je to ona kugla. Ali nisam siguran, ne, ona tamo je. I da, ispod mene su isto još je jedan cave system. A mi ćemo se malo pozabaviti onim cave systemom. Sam tek toliko da vidimo. Evo da vidimo ga malo lijep, iz malo boljeg kuta. Malo nešto lega. Vjerojatno zato kaj se još generira. Evo ga. Oh shit! Čini se da ima hrpu čudovišta. Nemoj grunut sad. Fuck! Zapravo ima jako zanimljive cave sisteme. Ha! Jer se čak može izaći van. Ali moram imati pik, a ja si ga nisam napravio zato kad sam sletio na brzaka malo pregledati to. Evo tog skeletona kaj sam... Jupi. Drugi put! U koliko? Nije ni 10 minuta prošlo, 5 minuta negdje, 6-7. Uglavnom, mod se izgleda stvarno super. Znači, što on zapravo radi, on se zeza malo sa Minecraftovim pravim generatorom. I to je to. Ljudi, hvala na slušanju i vidimo se idući put.